Neka niko ne bude malodušan u borbi. Budući da si veoma bolestan i star, smatram da bi trebalo da ostaneš tu gde već jesi. Nemoj priželjkivati da i sebe i druge dobrovoljno dovedeš u iskušenje i sablazan i nemoj misliti da se može spasti samo ukoliko se zamonašiš, jer Bog navodno spasava samo monahe i nikoga više. Dobar je i svet monaški način života, ali on nije za svakoga. Za njega su sposobni oni koji su revnosni, hrabri, trpeljivi, uzdržljivi, čiji je um ka nebu, koji su bratoljubivi i bogoljubivi. Onima koji nisu takvi, bolje je da nikada ne postanu monasi ili da se u takvom slučaju nisu uopšte ni rodili. Iznad svega, ti sam mi pišeš da si plašljiv, što te samo po sebi isključuje iz monaškog života. Bog je zapovedio Mojsiju da niko ko se plaši ne polazi u bitku. Onaj ko želi da postane monah, a pritom je plašljiv ili neodlučan, ne bi ni trebalo da se zamonaši. Naime, od trenutka kada napusti svet, monah ne stupa u bitku sa ljudima ili sa telom i krvlju, nego sa vladarima i gospodarima tame, sa nevidljivim neprijateljima, koji su dobro obučeni za bitku, jer se oko 7.500 godina bore protiv ljudi, a protiv monaha posebno s obzirom da ih preziru, jer će Gospod dobrim monasima, podvižnicima i sveštenicima zameniti njihov pali čin na nebesima. Ako se dakle plašiš i pre nego što si stupio u bitku, budi oprezan da je ne napustiš i da te neprijatelji ne ubiju. Sveti oci su ustanovili da svako ko želi da bude monah, bude iskušavan tokom 3 godine i ako se prosudi da je dostojan, onda može da se zamonaši, inače se mora vratiti u svet. Ostani dakle kod kuće i budi monah. Postani monah u svetu. Kako? Poslušaj. Najpre zavoli tihovanje. Kloni se ljudskog mnoštva, a posebno ljudi koji su iskvareni. Kada nemaš šta da radiš, zatvori se u svoju sobu i besedi sa Bogom. Čitaj, pevaj, moli se. Sećaj se smrti, budućeg suda i nagrade. Sećaj se raja i pakla. Sećaj se Boga, izvršavaj njegove zapovesti, kloni se zla i čini dobro. Voli Boga svom svojom dušom. Voli svakog čovjeka. Moli se za sebe, za mene, za svakog čovjeka i postaćeš monah uzvišeniji od mnogih monaha koji su lenji i nemarni, od kojih se neki i vraćaju u svet, što izaziva sablazan, dok su neki i u pustinji samo telom, a misli su im neprestano u svetu. Neka Božje milosrđe i moj blagoslov stalno budu sa tobom.